Mesec maj u Vojvodini u znaku je lepote. Tačnije, emisija agencije organizuje polufinalne izbore za Miss Srbije. Jedna polufinalistkinja izabrana na Novosadskom poljoprivrednom sajmu. Naredni izbori su u Subotici i Kuli. A sada da vidimo kako je to bilo na izboru u Novom Sadu. Polufinalni izbor za Miss Srbije održan je na Novosadskom poljoprivrednom sajmu. 15 devojaka predstavilo se publici i žiriju, sve sa istim ciljem i željom da pobede i pojave se na finalnom izboru za Miss Srbije. Osim fizičke lepote, pobednica mora da posjeduje i druge kvalitete, pre svega da bude obrazovana. Ima mnogo lepih devojaka. One treba da se obrazuju, da se stilizuju i to je misija kompanije Misio. Znači, nije dovoljno biti samo inicijalno lep, nego treba biti kulturno biće, znači imati taj neki nivo duhovni koji je jak, a on se sigurno stvara pre svega obrazovanjem. Vesna Devinča već 15 godina pravi od devojaka prave ambasadore lepote. A koliko se današnje lepotice razlikuju od nekadašnje? Sve su, dakle, sve ozbiljnije shvataju show biznis. Mnogo je toga otišlo i izvetrilo. Ova vremena su u suštini negdje i pomogla devojkama da ozbiljnije razmišljaju o svom životu, o svojoj sudbini, o svojoj budućnosti, o svojoj profesiji. Aktuelna Miss Srbije Milica Jelić, koja će uskoro predati krunu novoj misici. U proteklih godinu dana dosta je putovala i stekla brojne iskustva, a našu zemlju predstavljala je na izboru za Miss sveta u Kini. Dešavalo mi se da i na izboru za Miss sveta da neka od kandidatkinja ne zna gde je Srbija, ali ja onako lepo je pitam da li je možda zna za Novaka Đokovića ili spomenem Emira Kusturicu ili tako dalje. Znači sada ne bih nabrala sve da nekoga ne zaboravim pa da se ne nađe uređenim, a onda oni kažu Novak je iz tvoje zemlje i tako dalje. Tako da to zahvaljujući našim čuvenim sportistima, evo koje bih prve, pošto su onako zaista za mene nešto stvarno svaka im čast, onako ljudi su počeli više da obraćaju pažnju na nas pa je samim tim i nama lakše. U Kini se predstavljala i bivša Miss poljoprivrednog sajma Sonja Šovjakov. Bilo mi je jako drago i eto, prosto sam bila srećna što uopšte predstavljam našu zemlju na jednom takmičenju svetskom, ali pogotovo zbog talenta koji sam ponela kući. Da predstavi Srbiju na nekom međunarodnom takmičenju možda će imati priliku i ovogodišnja pobednica Novosadskog poljoprivrednog sajma Marijana Miljković. 22-godišnja Rumljanka student je Visoke poslovne škole u Novom Sadu, a kao svoj adut izdvaja osmeh. Bitno je biti pozitivan, nasmejan uvek, istrajan do kraja i dobro volja za sve ovo. Šta je presudilo kod Marijane, večerašnje pobednice? Ona je imala najveći sjaj. Znači, između prve i druge bio je veliki problem izabrati, ali mislim da je pobednica prosto dala taj energetski šok. Jer to je u stvari lepota energije. Presudila je to zato što je bila plavuša i zaista volim plave devojke, iako sam ja brineta, onako nemate neke ljubomore, onako. Između stvarno volim plavuše, onako dosta je atraktivna i bila je jedina plavuša, što je onako meni baš privuklo pažnju i ostalim članovima žirija. I zatim, pored toga što je nekako na sceni imala, po mom mišljenju, najveću tu neku harizmu i energiju kada izašla i osmeh koji nije skidala sa lica, što je zaista jako bitno pri ocenjivanju. Ja sam imala priliku devojke da upoznam još pre par dana i zaista na prvi pogled devojka je skrenula pažnju i eto, malo zapravim da kažem da bude plava devojka. Kao Miss sajma Marijana se plasirala direktno u finale izbora za Miss Srbije, pre kojeg će proći zajedno sa ostalim finalistkinjama pripremu u Grčkoj. Mi joj želimo puno sreće i čestitamo još jednom.